došao. Šajka, čuj, ima? Šta piše? Cilj, Jarinje, Kosovo, ide na Kosovo. Dobar dan, gde si? Gde si krenuo, junače? Idem do Jarinja, to je prelaz sa Kosovo. Peške? Peške, od Kelebije sam krenuo u 15 do 8, kad je krenulo bombardovanje. Juče. A zbog... Počast junacima sa Košara i da se skupi pare za jedno dete. Bravo. Cerebralne paralize. A bravo, bravo, bravo. A odakle si ti? Ja sam iz Boljevca, opština u istočnoj Srbiji između Zaječara i Paraćina. Daš se jedno selo, Barčevica. Znači, peške si krenuo na Kosovo. Molim, peške. Ja idem do Jarinja, to je granični prelaz. Bravo ti ga. Ja bih rekao punkt, kakav granični prelaz, to je naše. Bre. Da, da. Ljudi, srećno. Srećno, Srbine. Podelite ovo,